U novogodišnjoj noći 1945. na 1946. godinu, ovde na području opštine Medijana, emitovan je prvi signal Radio Niša iz kafane New York, koja se nekada nalazila baš na ovom mestu, a novinar Saša Dimitrijević u ovo drvo urezao je ime kafane, datum i ime Radio Niša. Sa nama je legenda Radio Niša i zaštitni znak jutarnjeg programa, gospodin Ozren Rašić. Gospodine Ozrene, da li ovo vama prvo radno mesto? Jeste, i mogu da vam kažem dobrodošli u ulicu Lole Ribara 7A, dobrodošli u moćni, nekada moćni Radio Niš. Evo da vas povedem, da uđemo u tu veliku kuću. Moram da vam kažem da sam daleke 1978. 1. februara otvorio ova velika vrata i to je bio trenutak kada sam ostvario svoj životni cilj, da govorim pred mikrofonom. Dobrodošli. Hvala Bogu. Tu su prošle godine i moje mladosti i godine rada na radiju. I ovo je taj prostor radijski koji je najbolji na Balkanu kada je u pitanju akustika. Gde je bilo vaše mesto ovde? Ja sam ovde sedao. Ta strana je moja, ovo je vaša. Bez slušalica nikad, da čujemo šta govorimo. Gong, tačno je 5 časova. Moja najava je bila klasična. Radio Niš. Govori Radio Niš. Dragi slušalci, dobro vam jutro. Počinje jutarnji program. Dobro jutro svako jutro i tako svakog dana. Negde oko 4000 ljudi je prošlo za otprilike 20 godina. Znači, počeo sam kao reporter, kao novinar, čovjek koji je izveštavao sa terena, pa stekao neko iskustvo, pa došao u studio i počeo da vodim najprije omladinski program Vreme za mlade sa brojnim mladim ljudima, tada srednjoškolcima, studentima u Nišu. Glas je kao neki instrument. Ako vi ovladate veštinom, ako naučite novinarski zanat, pritom dobro koristite glas, to je umetnost inače, onda ćete imati slušalce koji će imaginirati i praviti vaš lik i slušati vas, naravno. Ali su se svi nekako zbunjivali tim likom jer su pravili neku sliku o tom čoveku iz kutije, iz radija, sasvim drugu. Dve gospođe su došle, zove me čovek koji radi na portirnici, kaže imaš neke dve starije gospođe, nešto te traže. Naravno, kad me neko traži, nije me čekao ni minut. Samo kad sam bio u studiju, čim izađem, ja odmah siđem. I on kaže, evo, ovo mi je Ozren Rašić, ja silazim s ovih stepenica. I jedna kaže, e ti kažem, niti ima brkove, niti je krupan, pogledaj kako to izgleda. I onda je bila ta opklada, ona je izgubila slatko od šumskih jagoda. Radio Niš. Eto što je? To je, sami ljudi su koji su radili, pravili predajnik, rukačili, vidiš. To su ljudi iz radija? Da. Koje su to godine, otprilike, u pitanju? Pa, 50. 49. je gore predajnik na Gorici postavio. Tada je vladao neki entuzijazam, ja mislim da i danas novinarstvo ne može bez entuzijazma, tako da su oni sve to sami pravili, napravili i tada je Radio Niš bio prva radio stanica posle Radio Beograda. Srednji talas 422 metra, 711 kiloherca. Saša Dimitrijević, koji je bio dugogodišnji novinar, voditelj, Marica Tasić, spikerka, Senka Mezeji, to su neka imena iz istorije Radio Niša, kasnije i druga, Dušan Radosavljević. Tu su imena, ne smemo da zaboravimo, i one koji su radili iza u studiju, recimo muzički urednici kao što je bila Saška Dejanović i njen čuveni spektar melodija. Bilo je tu emisija iz kulture, privrede, dnevnik koji je svakog dana išao u 16.30, koji su svi slušali i tada su bile informacije više puta proveravane, tada se govorilo za nešto, pa da li se desilo, šta je bilo, onda kažu da, da, javio je Radio Niš. I to je bilo 100% tačno, što danas nije, nažalost, u novinarstvu. A koliko dugo ste vi u radiju? Ja ću uskoro izbrojati 35 godina u radiju.
mnogo za novinarstvo, kažu da je najbolje kada se novinarstvo napusti na vreme, ali isto tako tačno da kada uđete u novinarstvo jako teško izlazite iz njega, to je prosto posao koji se voli. Branko Miljković je prvu promociju imao u emisiji iz kulture Radio Niša. Nije imao ni književno veče još uvek, nisu ga još znali osim u krugu njegovih prijatelja iz gimnazije, kada je bio gost u emisiji kulture Radio Niša i tu je zapravo i počela njegova pesnička karijera. E, vidite, Radio Niš imao svoj orkestar i od jednog orkestra nastao je i simfonijski orkestar koji mi danas imamo. Oni su zapravo takođe počeli u ovoj zgradi. Vidimo i Tita ovdje. Da. Ultrakratki talasi 97,9 i 99,5 MHz. Radio Niš. Ovo je čuveni Studio 5 i Tehnika 4, gde smo snimali mnoge emisije, ali i mnoge poznate pevače i grupe. Ovde su svi koji nisu bili iz Beograda snimali svoje prve snimke. Ovde je počela Galija, Kerber, mnogi poznati pevači. I bili smo poznati jer se to moglo snimati samo u Beogradu i Nišu. Ova kuća imala je nekada 100 ljudi, program na bugarskom jeziku, muzičke redakcije. Danas je to dopisništvo Radio Beograda. Ima nas tek 20-ak. Nemamo svoju frekvencu, ali imamo zajednički jutarnji program sa Radio Beogradom 2 i Radio Novim Sadom svakog dana od 6 do 8 u kome ravnopravno učestvujemo i šaljemo priloge o svemu što se dešava u Nišu za sve programe Radio Beograda prvi, drugi, treći i za 202. Radio Niš. Srednji talas 422 metra, 711 kHz. Ultrakratki talasi 97,9 i 99,5 MHz. Radio Niš.